Zadrugari Surovi. Učesnici zadruge su tokom ovog nedeljnog popodneva glasali međusobno jedni drugima, dodeljivali etikete po osobinama ko je kakav. U nastavku sastanka oni su morali da glasaju za cimera kog smatruju najvećim materijalistom u kući. Neki su navodili Draganu Mitar, ali većina njih glasalo za Mariju Kulić. Dragana Mitar je par puta rekla, ako ženiš domaćicu mene zaobiđi, to je klasična materijalista. I drugo, kao majka koja mora da trpi najsnažnije poniženje zbog ćerke koja je zlatna koka. To se trpi Marija Kulić, rekao je Mić. Vidim da su mene ovde navodili ljudi, ja sam samo u realitiju zbog novca, inače nikada ne bih ostavila svoju porodicu. Bez obzira što je Miljana ovdje, ja kod kući imam dva deteta i muža. Ja ću za materijalistu da navedem ljude koji bi zbog para d dali. Devojke koje su imale sponzori momka koji je prodao jednu devojku, to su Ana i David, ali pošto je sponzoruša, onda Ana, rekla je Marija. Na kraju ovu etiketu dobila Marija Kulić koja je imala dva glasa više od Dragane Mitar. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.